Dobar dan. Neko veće utrženje, sad smo prilikom iskupa i radova na ilazim. Hvala. Dobar dan, dobar dan. Daj mu živce. Tako ćemo čuvamo ovako jedno po jedno. Dakle, vi čuvate ovo, evo da su sve. Hvala to, šestica. Neke sastoče. Hvala vam. Neke sastoče i vama istinu. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Nešto da dobiješ još postati. Hvala vam. Hvala vam. Drugom fazom projekta. Če ostaneš bez rabote, ej? Sada naravno fazi, ovo je došao u pula, ova najveća pula. Osim nekih greda, sve se ovo... Sve je zamišljeno, gore? Ova cijela pula je zamišljena da bude za ljudima sada i za decu. Za decu? Ona je u tri nivoa. Tri nivoa? Tako je. Ako želite, možete da... Može da uđe da se igra.